Nešto da me ispričam. Nije nikakav tema, nešto glupo, nekakav tema, nije nikakav tema, brate. Nešto da ispričam. Sad je 5 sati, pola 6. Sad nešto, brate, samo sam se izdigao u pola 6 onako. Sada sam kažem. Ovo je samo za hejtere pričam. Ne psujem ih, niti ih vređam. Eto, samo da ispričam. Hejteri, kogod želi da ja zaustavim, da ja stanem sa snimanjem, da zaustavim snimanje, da prestanem sa YouTubeom. Ja to nisam. I nikad neću da odustanem. Čak i u mojoj milion, ne znam, čak i ako mi padnu subscriberi. Ja, brate, neću da odustanem, nastavim, dignem, brate, glavu, nastavim, brate, editujem video. Jer ja ne radim to zbog subscribera. Ne radim zbog toga što ja želim, što ja volim da izbacim. Da nešto prikažem mnogima, to volim. Meni nije važno subscriberi. Ja samo želim da prikažem nešto. To je meni zanimljivo, to mi se samo meni sviđa. Možda si drugima ima neko sličan meni. Možda ima neko sličan meni, pa da gledate to. I da mu sviđa neko ima sličan meni. Evo, na primjer, neko iz Crne Gore, Hrvatske i Bosne i Makedonije. Neko iz Makedonije, evo, na primjer, sličan meni, gleda moje videe i podržava me toliko da možda pa ne sve. Eto. Tako ja podržavam i drugi youtubere. Ja volim sve i volim YouTube. Jer YouTube je za mene nešto mnogo više. I ja volim to što sam YouTuber. Ne znam koliko subscribera imam. Imam 14. Ne znam koliko. Naravno da vam kažem zašto se zove Vlogger King. Zato sam upoznao netima. Upoznao sam netima. Ljudi, stvarno upoznao sam netima. Upoznao sam netima. Pa sad se nazovete u Balkanskoj tajni. A najbolji vlogove snimane. Najbolje vlogove pravi nedim. Gdje ja po svakog dana do the gajbing ja sedim. Brate, želim, brate, YouTube. Ne znam koliko subscribera imam. Očekujte nešto mnogo bolje na ovom kanalu. Umjesto samo Free Fire snimam. Brate, dva videa od Free Fire-a. Brate. Jedni dečak sam ja i više podržava. YouTube nego Facebook i Instagram. YouTube. YouTube je kraj za mene. Nekad mu svakom doći kraj. Tako i meni na YouTube. To samo hejteri kažu. Samo hejteri kažu. Da moram da se održim. A ja neću. Kogo da mi kraj vodi. Ja ne prestajem sa YouTube-om. To odustajem. To odustajem. Ne odustajem od YouTube-a nikad. Nikad ne odustajem od YouTube-a. Nikad. Ja s YouTube-om nikad neću prestati. U duši imam ja. Više imam. Što najbolji.
I vidimo se mi u sljedećem videu.